sada možemo i ovako zvanično. Tomislave, dobrodošao na ovu grupu. Ovo je omladinska grupa u Beču koja funkcioniše već 7-8 godina i mi se radujemo što si se odazvao da pre svega tematiku koja je aktuelna za mlade ti danas izneseš i biotehnologija u svetlu završnih događaja istorije. Ja smatram da je ovo interesantna tematika za svakoga od nas, iako se ja baš ne brojim više u mlade, ali pre svega ovo je ideja da mladi čuju o tome i da se na neki način mogu da se uključe. Evo, pošto mi obično krećemo sa našoj grupi, krećemo sa molitvom, ja bih pozvao Irenu da se pomoli sa nama. Irena, da li bih... Ja me, tu sam. Da. Izvoli. Evo, mogu početi? Da, svakako. Dragi nebeski Oče, hvala ti, dragi Bože, na ovom subotnjem počinku. Hvala ti što smo se mogli okupiti u ovome broju, dragi Bože, i hvala ti što nam omogućavaš da pričamo o tebi i da slavimo tvoje ime, dragi Bože. Hvala ti na daru života koju nam daješ svaki dan. Hvala ti na tvojemu Duhu Svetomu i na tvoj prisutnosti, dragi Bože. Molim te da vodiš ovo proučavanje, da vodiš ovaj razgovor. U svojoj sili, dragi Bože, da nas vodiš u mudrosti, poniznosti, kako bismo slavili tvoje ime. Hvala ti, dragi nebeski Oče. Još jedan put molimo te u ime Isusa Hrista. Amen. Amen. Evo, mi svi živimo i razmišljamo biotehnologije, iako u suštini pretpostavljam da mi svi laici u odnosu na tebe, Tomislave, i prema najširoj definiciji biotehnologija se koristi živu materiju, biljke, životinje, mikroorganizmi, koristi se u industriji, u medicini, u poljoprivredi. Dakle, to je integracija nauke i inženjerstva. E sada, svetsko tržište proizvoda dobijenih biotehnologiji raste na nivou, godišnjem nivou, koliko sam ja mogao da nađem, nekih 30% na godišnjem nivou. Tako da u suštini, hteli mi, ne hteli, mi smo konfrontirani sa biotehnologijama. I ja bih, pošto je naša tema danas biotehnologija u svetlu završnih događaja istorije, ja bih postavio određena pitanja koja se odnose pre svega na izjavu koju imamo u odnosu na Isusa. Isus je u 24. poglavlju, 33., 35., 36., 37. stih, sledeći izjavio: kao i vi, kada vidite da je sve ovo, znajte da smo blizu kod vrata. Onda, 36. stih, a o danu tome i o času tomu niko ne zna, ni anđeli do nebeske, anđel nebeski do Otac sam. I onda dolazi ovaj stih koji u stvari za nas jako interesantan, kaže: a u danu tom i u času tom niko ne zna, jer kao što je bilo u vreme Nojevo, tako će biti dolazak Sina čovečijega. I tu se sada poziva na vreme Nojevo, a u vreme Nojevo kaže u 6. poglavlju prve Mojsijeva: a zemlja se pokvari pred Bogom i napuni se zemlja bezakonja i pogleda Bog na zemlji i ona beše pokvarena, jer se svako telo pokvari put svoj na zemlju. Mene su uvek fascinirali ovi stihovi. Sada, evo, prvo pitanje za tebe. Zašto je Bog morao da uništi prepotopni svet? I zašto Isus ukazuje da će kraj vremena biti sličan Nojevom vremenu?
Gde mi danas stojimo u tome? Prvo da kažem pozdrav svima i hvala na pozivu da budem vaš gost virtualno. Eto, tehnologija nam omogućava da smo širom sveta, opet da smo zajedno. Dakle, ima i neke dobre strane svega ovoga, a zaista mi je drago da mogu da budem sa vama i da podelim neke misli. Pitanje koje sam postavio je teološko pitanje. A mi govorimo o biotehnologiji, ja kao biolog, i samo da kažem na početku ime, dakle, svoje lično mišljenje iznosim, ne iznosim mišljenje fakulteta na kome radim. Samo da kažem da kao biolog koji je bio ateista do svoje 21. godine i onda počeo da proučava Bibliju, postao religiozan i krstio se, meni je jako zanimljivo da zapravo postoji jako velika i prisna veza između prirodnih nauka i religije Svetog pisma, hrišćanstva i judaizma. Tu bih uvrstio i islam takođe. I vrlo je zanimljivo da ovo pitanje, kao što si pročitao stihove iz Matejevog evanđelja, gde Isus ukazuje na poslednje događaje i na znake vremena njegovog drugog dolaska, i gde kaže da će biti kao u Noevo vreme, i onda ako čitamo, dakle, u prvoj Mojsijevoj od šestog poglavlja, šesto, sedmo poglavlja, osmo poglavlja, događaje neposredno pre potopa, potop i posle potopa, onda možemo da vidimo da je Bog, dakle, odlučio u to prepotopno vreme da uništi praktično ne samo čoveka, ne samo ljudsku civilizaciju prepotopnu, nego da uništi i biljni životinski svet koji je tada postojao i da učini neku vrstu novog zaveta, koja nije formalno novi zavet, ali praktično jeste zavet sa Nojem i njegovim potomcima i životinjama koje su ušle u Nojevu barku, i praktično sve što živi danas na zemlji, čitavo čovečanstvo, potiče iz te barke dok je prepotopni svet u potpunosti uništen. Ja sam kao mlad hrišćanin, to je bilo davno, pre 20. postavio pitanje sam sebi, kako je moguće da Bog koji se objavljuje kao ljubav, koji je na kraju krajeva dao svog sina za žrtvu, za čovečanstvo, da bi nas spasao, kako je moguće da taj spasitelj, ako je u pitanju isto biće, ako je u pitanju isti Boga, isti Bog nam se objavljuje kroz stari, kroz novi zavet, kako je moguće da je taj Bog odlučio u jednom momentu da zbriše sa zemlje, da uništi čitavo čovečanstvo, i ne samo to, nego da uništi biljni životinski svet? I to je jako teško pitanje i mi ne treba da bežimo od teških pitanja. Mnogim ljudima teška pitanja predstavljaju problem da bi iskreno postali vernici. I onda neki ljudi kažu Bog je veliki tiranin, on je na svoju ruku stvorio čoveka, pa je onda video da čovek neće da ga sluša, pa ga je uništio. I takve priče kolaju i često se ljudima takve neke ideje vrzmeju po glavi, ali zaista ostaje pitanje kako je moguće i zbog čega je Bog na neki način bio prisiljen da uništi ogroman broj ljudi. Sad postoje različite procene, negde od nekoliko stotina miliona pa do nekoliko milijardi ljudi na osnovu rodoslova koje imamo u Starom Zavetu i živelo u prepotopnom svetu. A spašeno je samo osmoro koji su bili u Noevoj barci. Prvo, treba da kažemo da je Bog o potopu obavestio Noja i patrijarhe 120 godina pre nego što se potop dogodio. Dakle, ostavio je dovoljno vremena. Druga stvar, dao im je uputstvo da naprave barku, dao im je dimenzije i sve detalje, i oni su propovedali da dolazi kraj. Međutim, nisu oni mogli da spasu čitavo čovečanstvo u tom jednom plovnom objektu. Dakle, ljudi koji su čuli vest, to je bila evanđelska vest tog vremena, su trebali praktično da svojom verom učine istu stvar. Pa da ne prave jednu Noevu barku, nego da naprave i Perinu, i Đurinu, i Jovinu barku i da se spasu milioni ljudi. Ali se to nije dogodilo, ne zato što je Bog mrzeo čoveka, nego zato što je čovek mrzeo Boga. Dakle, Bog je dao vest 120 godina unapred i bilo je dovoljno vremena. Ali postaju dva pitanja. Zašto je Bog tako dramatično
uništio praktično ogromnu većinu čovečanstva i zašto je u to uništenje uključio i biljni i životinski svet? Da bismo odgovorili na to pitanje, praktično odgovora nije bilo vekovima i milenijumima. Da bismo zaista razumeli zašto je Bog to morao da učini, morali smo da živimo do današnjeg vremena, do vremena nauke i tehnologije i biotehnologije. I biotehnologija je ključna zapravo za razumevanje potopnih događaja i za razumevanje završnih događaja. Isus govori da će biti kao u Noevo vreme, tako će biti i kraj, dakle, čitave civilizacije. Pa da vidimo sada kako ta biotehnologija, kako nam ona pomaže da razumemo zbog čega je Bog bio primoran da uništi prepotopni svet i da učini novi zavet samo sa malom grupom ljudi i sa malom grupom životinja od svih vrsta koje su bile spašene u barci. Biotehnologija je jako širok pojam i jedan aspekt biotehnologije u današnje vreme je manipulacija genima. Dakle, DNK je zapis, genetički zapis svih živih bića onako kako ih je Bog stvorio. I Bog se u Bibliji na prvoj stranici obznanjuje kao stvoritelj svega živog. Dakle, on je autor, on ima autorska prava nad živim bićima. On je programirao DNK za svaku od vrsta. U međuvremenu, skoro 25 godina, zvanična nauka je odbacila ideju o stvoritelju i proizvela je sebi nekakvu teoriju koja je pseudonaučna teorija, teoriju evolucije, gde masovno uči čovečanstvo kako nismo stvoreni od strane Boga, nego smo nastali prirodnim procesima evolucije. I to ne može apsolutno naučno da se dokaže. I kada su uklonili Boga iz nauke, onda naravno ostaju, sad imamo živa bića, oni imaju svoju DNK i sad to ostavlja prostor čoveku da se igra stvoritelja i da prebacuje gene ili deo tog originalnog zapisa koji je tvorac stavio u različite vrste specifično. Sada čovek prebacuje gene iz jedne vrste u drugu i čim izvrši takvu genetičku modifikaciju, dakle govorimo o genetički modifikovanim organizmima, imate pravo na, dakle, autorska intelektualna prava i napravite patent. Dakle, vi sada patentirate živo biće. Dakle, ukrili ste božansku intelektualnu imovinu, gene koje on stvorio originalno u živim bićima, samo ste prebacili gen iz jedne vrste u drugu, naravno neovlašćeno, jer niste vi tvorac, niti ste tražili dozvolu od tvorca, jednostavno negirate da tvorac postoji, i onda proglašavate autorska prava i tražite nekakvu dobit na osnovu genske modifikacije. Prvo, mi apsolutno ne razumemo kako geni funkcionišu i koliko je opasno ili nije opasno prebacivati gene iz jedne vrste u drugu. Naravno, tu sada genetički modifikovana hrana i sve ostalo, to su jako široke teme. Ne možemo ulaziti u detalje, samo da kažem da na internetu, na YouTube-u već postoji nekoliko prezentacija koje sam ja držao u svim ovim temama. Ali sada samo u najkraćim crtama da kažem, genetička modifikacija, dakle prebacivanje gena iz jedne vrste je problem, jer vi praktično negirate time tvorca i ko zna kakve sve poremećaje uvodite u prirodu. Najprej smo to uradili sa biljkama, dakle biljke koje nam služe za hranu su uglavnom, barem u Severnoj Americi gde sam ja, genetički modifikovane. I u drugim delovima sveta manje više Evropa se relativno još drži i opire tome, jer tu su i neki tržišni zakoni u pitanju i borba oko tržišta, ali se ključna stvar dogodila pre samo nekoliko dana. Ja sam o tome govorio unapred još pre par godina, da DARPA ili jedna organizacija koja radi za vojsku Sjedinjenih Država pravi takozvane genske drajvove kojima može genetički da izmeni živa bića na taj način da ako ih oslobodi u prirodu, ona šire sterilitet. Dakle, ženke postaju sterilne ili samo rađaju, samo donose na svet muško potomstvo. I u međuvremenu, nažalost, to se obistinilo, dakle, to je postalo praksa, dakle, ta teorija koja se radila je postala praksa i meni je zaista žao da
mnogi stvari koje kažem kao predviđanja se obistine, jer su uglavnom negativne stvari. Naravno, postoji pozitivna stvar koju na kraju želim da pomenem. Mogu i odmah da je kažem, Bog je u kontroli. Dakle, ne treba da se plašimo, Bog je u kontroli. Dobro će pobediti ako čitate Otkrivenje i Bibliju, već znamo kraj priče. Ali pre toga će čovek učiniti mnoga zla. I komarci, malarični komarci, koji su genetički modifikovani, su oslobođeni. Čujete? Izvini. Veliko hvala. Izvini. Znači, po prvi put u istoriji čovečanstva su genetički modifikovane divlje životinje puštene u prirodu. Malarični komarci na Floridi u maju ove godine. Naravno, nikakav konsenzus tu nije bio. Niko nije pitao stanovništvo, jednostavno ljudi koji su u rukovodstvu u određenom countyu na Floridi su doneli odluku glasanjem da će da dozvole da se puste ti komarci u prirodu. I znači počeli smo, to je prvi korak, počeli smo sa genetičkom modifikacijom ne samo biljaka koje nam služe za hranu, pa su one na njivama, pa to možemo da kontrolišemo, nego u prirodu smo počeli da oslobađamo genetički modifikovane organizme. Osim toga, prošle godine je Nobelova nagrada za hemiju dodeljena za razvoj metodologije za gensko editovanje. Dakle, vi sada imate takozvanu CRISPR-Cas9 tehnologiju kojom možete da isecate gene, da ubacujete delove, da izbacujete. I nedavno je objavljen rad čak ne samo jedan po jedan gen, nego paralelno možete da editujete nekoliko gena istovremeno. Dakle, čovek je ušao u jedan ozbiljan biznis menjanja, genetičkog menjanja suštine Bogom stvorenih vrsta i ne samo to, ne da ih čuva u laboratoriji, nego je počeo da ih pušta u prirodu. To je jedan aspekt današnjice, današnjeg trenutka, koji je sličan Noevom vremenu. Drugi aspekt genske modifikacije jesu različiti virusi. Dakle, postoje retrovirusi kojima može da se ubaci određeni gen. Samo da kažem, COVID nije retrovirus, dakle da ljudi ne bi paničili po tom pitanju, ali postoje retrovirusi, recimo HIV ili SIDA, je retrovirus i on kada uđe u telo ubaci svoju DNK u genom organizma koji je zarazio. I retrovirusi se koriste za gensku modifikaciju, dakle kao vektor, kao sredstvo, kao oruđe za ubacivanje gena. I sad ja razmišljajući o potopu i zašto je Bog morao da uništi čovečanstvo i zašto nije samo uništio čovečanstvo, nego je uništio i biljni i životinski svet. Došao sam do zaključka, pošto živimo u vreme genomike kada se sekvenciraju ili čitaju čitavi genomi živih bića, dakle čitava DNK, došlo se do zaključka da čovek u svojoj DNK, dakle mi koji smo potomci onih koji su preživeli potop, u svojoj DNK imamo 8% ukupne naše DNK, 8% te DNK su retroviralne po svom poreklu. Drugim rečima, neko ili nešto je vršio genetičke modifikacije. Da li je to prirodni virus ili veštački virus, ne možemo da dokažemo, ali možemo da dokažemo da je čovek, čak i onaj čovek koji je ušao u Noevu barku, bio genetički modifikovan. Ako su naši preci, koje je Bog izabrao kao najbolje što se može spasti od prepotopnog čovečanstva, bio genetički modifikovan već 8%, možete misliti koliko je genetički modifikovan bio ostali deo populacije. I ne samo to, sada mi je jasno da zapravo ovim događajima i sad masovnom genetičkom modifikacijom živih bića koja će da sledi i već je u planovima i Ujedinjene nacije su imale konferenciju 2019. godine u Kanadi po tom pitanju, dolazimo do momenta gde će čovek masovno da menja genetiku živih bića, ne samo čoveka, nego svih živih bića. Uzgred rečeno, genetički modifikovane ljudske bebe, to se desilo 2019. godine u Kini. Dakle, već radimo genetičku modifikaciju i na čoveku. I sasvim je jasno da takvim potezima vi uzurpirate stvaralačko pravo
i ne samo pravo, nego te tanane mehanizme koji vladaju ekosistemima u prirodi i budući da mi ne razumemo šta radimo, igramo se vatrom, dovodimo u pitanje opstanak praktično i čitavog čovečanstva i čitavog sveta. I sad mi je potpuno jasno i potpuno razumem zašto je Bog morao da uništi prepotopni svet. Ali onda neki ljudi postavljaju pitanje, sad kako imam mnogo prezentacija na YouTube-u, pa često imam mnogo pitanja i dobrih pitanja, kažu pa zašto je uopšte spasao bilo koga, zašto nije sve iznova stvorio, zašto su morali da uđu u Noevu barku. Pa postoji jako, jako bitan smisao očuvanja loze, dakle prvobitnog stvaranja, jer kada bi Bog sve uništio, onda bi priznao da su sile zla jače od njega, pa eto mora nanovo sve da stvara. Ne, on je uništio sve ono što je postalo bolesno, dao je upozorenju čovjeku 120 godina napred, ali je očuvao zdravo jezgro u Noevoj barci i mi smo svi potomci prvobitnog stvaranja. Tako da Bog nije poražen zlim delovanjem prepotopnog čovjeka i zlim delovanjem današnjeg čovjeka. E sad, šta je pouka u svemu tome za nas? Pa prvo treba veoma ozbiljno da porazmislimo o tome šta mi radimo kao vrsta na zemlji i da uzurpiramo prava onoga koji je stvorio svet, ne razumevajući na koji način praktično uništavamo svet time, i da nam bude jasno da Bog koji se otkriva kao ljubav i ta savršena večna ljubav u Isusu Hristu koji je dao svoj život da bi spasao svet, taj isti Bog je i pravedni sudija. I ako se prepotopni svet nije spasao, ljudi koji vode ovaj današnji svet ne treba da se zavaravaju da će proći bilo kako drugačije. Bog samo ima veliko trpljenje, a naša uloga kao vernika jeste da upozorimo svet. Mi ne možemo da spasimo svet. Svaki čovjek donosi odluku za sebe. Da li će prihvatiti Boga, istinu, ljubav, pravdu, ili će ići kuda ovaj svet ide u propast, ali mi možemo da upozorimo i naša dužnost je da upozorimo ljude šta se radi i da upozorimo ljude da se vrate Bogu. Tako da ta paralela između potopnog vremena i današnjeg vremena za mene je frapantna kao naučnika, jer mi praktično možemo da razumemo potop tek iz ugla moderne biotehnologije, što znači da je prepotopni čovjek bio izuzetno napredan teološki i da se istorija zaista i ponavlja kako ljudi kažu, i to ne izmišljam ja, to je sam Isus rekao u Matejevom evanđelju da će kraj vremena biti kao u Noevo vreme. Veliko hvala, ja sam te pitao, ali sad sam dobio i više odgovora nego što sam očekivao i to me raduje. I to me raduje. Ali sljedeće pitanje kao bi ti postavio, biotehnologije su u upotrebi svuda oko nas, koliko sam te ja razumio. Znači, to se zaista proširilo. I pitanje koje oblasti biotehnologije bi trebalo najviše da nas zabrinjavaju? Da, pa kao što sam rekao, biotehnologija je jako širok pojam. Praktično vi kada radite veštačku selekciju, i to je neka vrsta biotehnologije, dakle odaberete koje ćete seme ostaviti za sljedeću godinu ili veštačko odabiranje rasa pasa. Sve to neka vrsta biotehnologije koja jako dugo postoji. Ali od otkrića DNK, dakle 1953. godine, mi počinjemo da manipulišemo sa DNK kao molekulom u kome je recept za stvaranje živih bića, i biotehnologija u tom nekom užem smislu barata sa DNK organizama. Po meni je najopasnije gensko editovanje, jer mi sada možemo da menjamo žive vrste, kao što sam rekao, mada zvanična nauka odbacuje postojanje Boga, Bog je autor. On ima intelektualna prava nad živim bićima i mi sada jednostavno ulazimo i genski menjamo, editujemo živa bića bez ikakvog prava na to. I ono što je opasno tu, mi ne znamo kakve su, tek učimo to, i ne znamo kakve su igre među genima unutar jednog organizma i kakvi su odnosi između različitih vrsta u ekosistemima. I promjenom jednog gena
Vi možete da utičete na stotine drugih gena u tom organizmu, a jednostavno ne razumemo kako sve to zajedno funkcioniše. Dakle, igramo se vatrom. Po meni je ta gensko editovanje, editovanje gena ili CRISPR-Cas9 tehnologija jedna od najopasnijih stvari u biotehnologiji. Druga opasna stvar je igranje sa stem ćelijama. Stem ćelije ili matične ćelije imaju jako veliki dobar potencijal za medicinu jer mogu da regenerišu različita tkiva. Međutim, najpotentnije matične ćelije se dobijaju iz embriona ili iz pobačenih embriona ili iz embriona kod oplodnje in vitro. Ako roditelji daju konsent da se višak materijala, dakle posle uspešne oplodnje i trudnoće, da se višak materijala koji je inače zaleđen koristi u naučne istraživanja, te praktično se embrioni, ljudski embrioni, raščine na pojedinačne ćelije koje se gaju u ćelijskim kulturama i te stem ćelije mogu da se koriste za različite stvari, i za istraživanja i za kliničku upotrebu. Ono što je opasno kod stem ćelija jeste da vi kod njih, dakle stem ćelije ne izazivaju imuni odgovor, pošto su embrionalne ćelije, vi možete da mešate u laboratoriji matične ćelije različitih individua i da pravite genetičku himeru. Dakle, himera je mitološko biće iz grčke mitologije, načinjeno od nekoliko vrsta. I sad vi možete da napravite himeru, ljudsko biće, sačinjeno genetički od nekoliko različitih individua, slično kao Frankenstein, dakle imamo tehnologiju za to. A ono što je još opasnije, možete da napravite himeru, i to je takođe nedavno, pre možda mesec dana učinjeno, možete da pravite himeru ne samo između različitih vrsta životinja, nego između ljudskih ćelija i životinskih ćelija. I napravljena himera kombinovanjem matičnih ćelija praseta i čoveka. Dakle, ja bih to nazvao svinjarijom, ako ima prostora za humor u ovako ozbiljnim temama. Dakle, prešli smo i tu granicu da smo počeli ne samo modifikaciju individualnih vrsta. Kada administrator isključi mikrofon, onda se i moj isključi, tako da sam uključio sada. Dakle, ne samo individualne gene da prebacujemo iz vrste u vrstu praveći genetički modifikovane organizme, nego sada imamo tehnologiju za pravljenje himera, gde vi prebacujete matične ćelije i pravite embrion koji ranije nije postojao, embrion koji je delom jedna vrsta, a delom druga vrsta. I to se radi čak i sa ljudskim embrionima i onda se pobace posle 2-3 nedelje. Dakle, jezive stvari se rade u nauci i ono što je zanimljivo, ja uvek povezujem mitologiju koja je bazirana na sećanju na neke drevne tehnologije sa onim što se danas radi. Mitologije drevnih naroda širom sveta se sećaju praktično svi narodi neposredno nakon potopa. Sve civilizacije koje su formirane neposredno nakon potopa. Stari Egipat, Kina, Indija. Svi oni imaju u svojim mitologijama bića koja su delimično čovek, a delimično životinja. Pa imaju božanstva sa glavama različitih životinja, sfinge i tako dalje. Dakle, sve to sećanje na ono što je bilo pre potopa i ne samo da je čovek genetički modifikovao vrste, nego se izgleda igrao i pravio monstrume i zaista je Bog bio primoran da uništi prepotopni svet. I to je drugi aspekt, kao u Noevo vreme, drugi aspekt šta čovek radi danas. I zanimljivo je da je Ellen White napisala, mislim u ranim spisima, napisala je i upotrebila termin amalgamacije, da je ako je, pošto u Bibliji imamo dosta šturi opis prepotopnog sveta, kao što smo čitali na samom početku, da su svi putevi čoveka i sve misli bile samo zle, ali nemamo dovoljno detalja. I ona je napisala, mislim da je to još bilo 1860 neke ili 70 neke, dakle,
praktično pre nego što je genetika postojala, mnogo pre nego što smo otkrili DNK, je napisala da je jedan od najvećih grehova prepotopnog sveta bila amalgamacija. Jer ona nije imala drugi termin da kaže, nego amalgam je kad pravite leguru različitih metala. A ta amalgamacija bila genetička amalgamacija između različitih vrsta. I da je to izazvalo Boga da potopom uništi taj svet. I sad ja 90. godina kada sam postao hrišćanin, kada sam razmišljao o tome, govorio sam pa nemoguće je, sa stanovišta nauke je nemoguće da pravite amalgame, jer genetika organizma kada ukrštate vrste ne dozvoljava da napravite himeru koja bi bila, ne znam, deo lava, deo čovek, jer su genetički nekompatibilni. Ali u to vreme nismo još imali znanje o matičnim ćelijama. Dakle, tek sada sa znanjem o matičnim ćelijama mi razumemo ono što je ona dobila kao informaciju od Boga, kao viziju koju je zapisala, da bi nam pojasnila šta se događalo u vreme potopa. Ta amalgamacija zapravo je sada mogućnost, zahvaljujući matičnim ćelijama. Dakle, ja vidim editovanje genoma i te, da upotrebim taj termin amalgamacija ili pravljenje himera na bazi matičnih ćelija, kao dve veoma opasne stvari. Naravno, treća stvar je biološko oružje, dakle dizajniranje različitih virusa i bakterija u svrhe biološkog rata. To je nekako i najotvorenije, ali ova dva aspekta, genetička modifikacija i matične ćelije, su suptilne jer one imaju pozitivnu stranu. Biološko oružje nema pozitivnu stranu. Ovde imate pozitivnu stranu i ona se stalno forsira, a ljudima se ne govori koje su opasnosti od editovanja gena i koje su opasnosti od pravljenja tih različitih eksperimenata gde vi mešate biološke vrste na bazi matičnih ćelija. Veliko hvala. Sada si govorio o genetski modifikovanim organizmima. I moje sledeće pitanje je opasnost za čoveka, odnosno da li čak možemo da govorimo opasnost za čovečanstvo? Znači, genetička modifikacija nije samo, eto, prebacujemo gene. Ta tehnologija CRISPR-Cas9, ja sad ne mogu da ulazim u detalje, imam prezentacije gde sa slajdovima iz različitih rada objašnjam tačno kako to radi. Ta tehnologija, dakle, koristeći tu tehnologiju, vi možete tačno da odredite mesto unutar DNK. Sad, recimo, ljudski genom, ljudska DNK, ima 3 milijarde 600 miliona slova unutar DNK. To je recept za formiranje čoveka. I vi tačno možete tom tehnologijom CRISPR-Cas9 da sintetišete oruđe, jednu malu RNK koja se zove guide ili vodič, kojom dovedete molekularne makaze na mesto gde želite da presečete DNK. Od tih 3 milijarde 600 miliona slova, to da biste shvatili kolika je to količina informacija u svakoj od naših ćelija, treba vam 500 tomova po 500 stranica da spakujete toliki broj slova nekog redovnog proreda. I vi ovom tehnologijom na tačnom mestu možete da presečete DNK, da ubacite gen, da izbacite gen, da izmenite gen. Ali ono što je opasno, mogu da se prave i genski drajvovi. I pre dve godine je američka vojska uložila 100 miliona dolara za pravljenje genskih drajvova. Sad, šta to znači? To je bazirano na CRISPR-Cas9. Vi genetički modifikujete organizam, ali ga modifikujete tako da ako ga oslobodite u populaciju, ta genetička modifikacija se neće zaustaviti na tom mestu, nego će se propagirati kroz populaciju. To su genski drajvovi. I taj genski drajv je iskorišten kod malaričnih komaraca. I sad kada sam malo pogledao podatke o tim malaričnim komarcima koji su oslobođeni, ima mnogo članaka na internetu o tome, ali se nigde ne govori da je DARPA, dakle da je vojna laboratorija radila na razvoju te tehnologije, nego se govori nekakva privatna laboratorija iz Velike Britanije je napravila taj patent pa ga sad koriste. Ne, u pozadini je vojna
vojni kompleks, vojna industrija, ja neću da ulazim kao naučnik, ja ne volim da ulazim u teorije zavere, ali kako sad odjednom nešto čime se bavila vojska i uložila 100 miliona dolara, evo za 2 godine je postalo realnost i zaklanjanjem vojne komponente, sad odjednom nekakva privatna firma je to uradila, to je odobreno i pušta se u prirodu. Samo po sebi, kada razmišljate šta je učinjeno, dakle, oslobodili su nekih 150 miliona mužjaka komaraca u prirodu. I ti mužjaci, kada nađu partnere i kada se budu parili, ženke će rađati, će leći jaje samo mužjaka. Dakle, to će dovesti kroz nekoliko generacija do potpune sterilizacije populacije komaraca. E sad, za čoveka naravno da su to štetočine i da su opasnosti jer prenose i malariju, i ziku, i denge i mnoge druge bolesti. Dakle, iz našeg ugla gledanja to može da bude korisno čoveku. Ali mi nemamo pojma šta ta jedna vrsta komarca, kakva je njegova uloga u ekosistemima, zašto je Bog dozvolio da ta vrsta postoji, na kraju krajeva zašto je stvorio. I mi, znači, donosimo odluku, to nigde nećete pronaći u člancima, da pravimo genocid nad jednom vrstom živog bića. To nije ništa drugo, treba da nazovemo stvari svojim imenima, to je genocid nad jednom vrstom živog organizma. I sad, šta daje nama pravo da budemo arbitri i da kažemo ova vrsta komarca više ne zaslužuje da postoji? Ali to su samo komarci, još uvek. Ista tehnologija, potencijalno, ja nemam podatke da li se to uradilo ili nije i da li će biti urađeno ili ne, ali očigledno čim se vojska bavi time ima neki interes. Ista tehnologija, teorijski, potencijalno, može da se primeni na čoveka i da vežete genski drive za neke specifične haplotipove i da jednostavno eliminišete kroz nekoliko generacija određenu populaciju u svetu koja vam se ne sviđa ili ne ide u prilog vašim planovima geopolitičkim. Dakle, ovo su vrlo opasna biološka oružja. Biološko oružje tipa virus ili bakterija koje oslobodite i ono pobije veliki deo populacije, ali ne vrši genocid genskom modifikacijom da menja genom čoveka da ga steriliše. Dakle, ovo su jako opasna oružja koja evo sad primenjuju na insektima, ali ne znamo da li će biti primenjena na čoveku, da li se na tome radi ili se ne radi. Jako, jako opasne stvari. A kada su stvari opasne, onda je najbolje da se njima ne bavimo. Ako ne znamo, dakle, šta sve može da se uradi. Jer sve ove tehnologije su mnogo jeftinije od tehnologije nuklearnog oružja. Dakle, ovo pojedinci mogu da rade. Tako da su stvari jako, jako opasne i zabrinjavajuće. Ali kao što kažem, Isus je unapred ukazao 2000 godina pre nego što su ljudi znali šta su geni i genomi i genska modifikacija. Jednostavno je rekao, bit će kao u Noevo vreme. Time je pokazao da Bog unapred zna sve, da je Bog u kontroli, on dozvoljava zlu da se razvije do neverovatnih granica, ali ne beskonačno. Bog će na kraju suditi ovom svetu kao što je sudio i prepotopnom svetu. Tomislave, ti si sada spomenuo biološko oružje i iznao si neke mogućnosti tog biološkog oružja koje, ukoliko to uzmemo ozbiljno, su izuzetno zastrašujuće. Koliko je to zaista opasno? Ja se i postavljam pitanje, ko to kontroliše? Pa evo, imamo sada, nažalost, primjer ove pandemije koje je širom sveta i ja ne kažem da li je ta pandemija dizajnirana ili nije. Postoje različite pretpostavke, podaci, neću da ulazim u takve teorije zavere. Moguće da jeste. Ono što se sa sigurnošću zna, koronavirusi su jedna velika grupa virusa, recimo obična prehlada, neki prolivi, stomačni gripovi su izazvani različitim koronavirusima. I sad ovaj COVID ili SARS-2 je jedan od koronavirusa. Koje je njegovo poreklo ne znamo, ali znamo da se sa koronavirusima radi u laboratorijama i civilnim
i vojnim već čitav niz godina. Dakle, to nije nikakvo iznenađenje. Da li je virus pobegao, da li je prirodan, da li je preskočio sa slepog miša na čoveka, što je malo verovatno, ne znamo. Ono što je bitno i što treba da znamo jeste da su biološka oružja, ja ne kažem da je COVID biološko oružje, ali su biološka oružja realnost. I ono što je vrlo zabrinjavajuće, do sada su najveće svetske sile imale svoje biološko oružje u arsenalima kao sredstvo zastrašivanja. Dakle, vi ako oslobodite buboničku kugu, pobićete 70-80% stanovništva. Dakle, kome to ide u prilog? Ne ide nikome u prilog, ali imaju ta oružja. Kuga, velike boginje, sve to u arsenalima velikih vojnih sila. I nije uništeno, nažalost. Iako je bilo pokreta da se to uništi, da se zabrani istraživanja i sve ostalo, još uvek imaju sve to. Ali ova situacija sa ovom pandemijom koju imamo sada je pokazala da vi ne morate da pravite neka zastrašujuća oružja koja će da pobiju 90% stanovništva, nego možete da pravite strateška biološka oružja kojima ćete praviti neke druge efekte, psihološke efekte, ekonomske efekte. Dakle, shvatili su, nebitno koje je poreklo ove situacije, shvatili su koja je moć čak i tih niskoletalnih virusa. I to mene jako plaši, jer uvek može da nađe primenu. I ono što me jako plaši jeste da su ruska sredstva informisanja pre nekoliko dana obznanila da je počela prodaja bioloških oružja. Dakle, zapadne sile su počele da prodaju biološka oružja državama koje su u okruženju Rusije. Dakle, to nisu moje reči, to su objavila ruska sredstva informisanja. Tako da živimo u jednom svetu koji je zastrašujući ponovo kada napravimo paralelu između prepotopnog sveta i današnjeg, ko zna šta je čovek radio pre potopa i da nije možda i on pravio biološke ratove i da nije Bog bio možda primoran da praktično, kada vidite šta je Noeva barka, pa to je karantin. Dakle, Noeva barka je bila karantin, sve ostalo je uništeno. I kada čitate u Starom zavetu, u Mojsijevim knjigama, mislim u trećoj knjizi, zdravstvene zakone, Bog kaže u tim davnim vremenima gde su druge civilizacije recimo koristile izmet za lečenje, pa mazale po koži i tako dalje, Bog kaže da kada izađu, dakle kada treba da vrše nuždu, da imaju lopaticu da zakopaju to, jer je znao da je izmet izvor zaraze i učio je to jevrejski narod posle izlaska iz Egipta. Ali isti taj Bog kaže da treba da bi nešto bilo čisto, treba da se opere. U 19. veku su naučnici, medicinari, što bi danas rekli struka, radili demonstrativne obdukcije pred učenicima u amfiteatrima, dakle sekli mrtve ljude, i onda bez da su prali ruke, posle toga su otišli da vrše porođaj. I milioni praktično žena su umrli od babinje groznice. I tek, a kada je Bog još rekao da je voda i da je pranje dobro za sterilizaciju? Bog nije objašnjavao, postoje mikroorganizmi, nego im je rekao sve što može da prođe kroz vodu, propustite kroz vodu. I sada ako razmišljamo o tome, a isto tako je rekao, sve što može da prođe kroz vatru, a da ne bude spaljeno, recimo metalno posuđe i druge stvari, propustite kroz vatru i bit će čisto. I mi u mikrobiologiji koristimo plamenike i kada radimo sterilno, da ne bi bilo bakterijske kontaminacije, mi sve provlačimo kroz plamenik kada radimo. Dakle, to je sterilni način rada. I sad kada razmišljamo o tome, Bog je sterilisao zemlju u potopu vodom. Dakle, oprao je vodom sve što vodu može da izdrži. Ali ljudsko telo ne može da izdrži vatru. Dakle, mi sada kakvi smo pali grešnici, naše telo ne može da odoli, ne može da izdrži vatru, tako da je propustio prepotopni svet, oprao ga je vodom, sterilisao ga je. A na kraju kada čitamo Otkrivenje, završni događaj, svet, zemlja će biti sterilisana vatrom. I svi oni koji su na strani Boga,
treba da toliko grade veru, da imaju istu veru ili sličnu veru kao što je imao prorok Danilo. Pozivam vaše gledalce da proučavaju knjigu proroka Danila u Starom Zavetu i njegovi prijatelji Isak, Sevdah i Avdenago, tri mlada jevrejna koji su doživeli iskustvo da su bili bačeni u visoku peć koja je sagorevala, ali ih nije sagorela. Dakle, to je samo simbol, neki događaj koji se dogodili u Starom Zavetu su simbol onoga što dolazi. Bog otkriva širom Biblije u Starom i u Novom Zavetu da će na kraju vremena svetu biti suđeno vatrom. Dakle, potpuna sterilizacija sveta i potpuno očišćenje sveta od zla. Tako da ja verujem da je moguće da je Bog morao da interveniše pre potopa, jer bi čovjek u potpunosti uništio sve, da je morao da interveniše da zaustavi te različite tehnologije pre potopa i verovatno će na sličan način da interveniše i na kraju. Naravno, biotehnologija je tu samo jedan aspekt, jer ljudske radnje na zemlji su toliko zle iz različitih aspekata, ne samo sa aspekta biotehnologije, da je to neverovatno. Ja sam rođen 70. godina i generalno govoreći, iako je tad bio i Vijetnamski rat i mnoge druge stvari, svet je bio mnogo blaže, mnogo mirnije mesto, sa mnogo više ljubavi nego što danas ima. Živimo u jednom zaista zastrašujućem svetu i sva sreća je da imamo Sveto pismo i da nam Sveto pismo unapred javlja da će Bog se obračunati sa zlom. Dakle, osveta nije na nama je da ljudima kažemo da Bog postoji i da je Bog u kontroli i da će on rešiti probleme, a na nama je da gradimo trpljenje. To se zove trpljenje svetih u Svetom pismu, da trpimo zlo, da isijavamo Hristovo dobro u našem životu i da objavljujemo svetu spasenje koje nam dolazi od Boga, jer duševne bolesti, psihičke bolesti, depresije su sad najveći problem čovečanstva. Nije toliko problem korona, koliko je problem, koliko su ljudi zapravo izgubili oslonac u svom životu na različite načine. I ako nemate Boga, ako ne možete da se uhvatite za Boga, jako je teško danas živeti i opstati. Zato je izuzetno bitno da ukazujemo ljudima na Boga i dobit ćemo mir koji nam od Boga dolazi. Veliko hvala, Tomislave, ti si nam ukazao i na pretnje biotehnologije, iako se nama to prezentuje kao rešenje za mnogo stvari, ali u suštini ukazao se na te pretnje koje mogu pogrešnim pristupom biotehnologije da nam donesu. Ali hvala ti na ohrabrujućim rečima, jer u suštini znamo da onaj koji nas je stvorio, on bdije nad nama i vodi računa o nama. Da li bih nešto u vezi toga htio da kažeš ili da krenemo na slobodna pitanja? Pa evo, ja sam otprilike, to bi bila neka vrsta zaključka. Dakle, zaista živimo u strašnom svetu i nekad je bolje da što manje znamo. Ali ja mislim da ipak ne trebamo bežati od znanja, jer u Bibliji, kada čitamo Biblija, često na prostorima bivše Jugoslavije, pošto smo mi toliki niz godina živjeli u socijalizmu i u komunizmu, religija je bila predstavljena kao nešto što je nazadno, kao nešto što je prevaziđeno i čime se bave ljudi koji su neuki. To apsolutno nije tačno, to je jedna vrsta propagande. Kada čitate Bibliju, možete da vidite recimo u Poslanicama gdje kažu da je jedna grupa vernika bila plemenitija od druge grupe vernika jer su proučavali pismo da li je to tako. Dakle, nemojte verovati meni što ja kažem, nego ukucajte na Google prvo da vidite da li su ovi podaci koje sam izneo zaista tamo. Dakle, ja ništa apsolutno ne izmišljam. A drugo, ono što sam rekao o religiji, čitajte svoju Bibliju. Nemojte uzimati zdravu za gotovo od bilo koga, mene ili bilo koga drugog. Proučavajte šta kaže Božja reč. Biblija se ne čita od stranice do stranice, dakle od početka do kraja, nego se proučava tematski
I često imate reference, dakle u Biblijama sa strane imate male oznake gdje su stihovi koji se bave istom tematikom. Dakle, ne trebate da ste teolozi da biste mogli sami da proučavate Bibliju. I onda možete da vidite koliko je Biblija prožeta i koliko nije uopšte kontradiktorna. Dakle, od početka do kraja govori iste podatke, samo nam otkriva sve više i više, daje nam sve više i više svetlosti prema otkrivenju i na kraju nam opisuje, dakle, završni događaj čovečanstva i zbog čega se svo to zlo dešava. Jer jedan od glavnih problema koje čovjek danas ima, zbunjenje, zašto se to zlo dešava, zašto su ljudi tako zli, ne mogu da shvate to, pogotovo oni koji se sećaju kako je svet izgledao pre 50 godina ili pre 30 godina. Dakle, sve više i više zla ima na raznim poljima, i u profesionalnim poljima, i u sportu, i svugde sve neke intrige, sve optužuju ove ljude za ovo, one ljude za ono. Sve je postala neka vrsta intrige. Zašto takvo zlo? To možemo da razumemo samo ako proučavamo Bibliju. Jer Biblija otkriva da iza ovog sveta postoji orkestrator, sila zla koja je u sukobu sa Bogom i koju je Bog već pobedio na krstu, koja sebe predstavlja kao gospodarom ovog sveta i razbesnila se znajući da ima veoma malo vremena. Jer dolazi vreme da se polože računi i naravno da ćemo živeti u svetu u kome ima sve i više problema, ali to ne treba da nas obeshrabri jer pre zore je uvek najtamnije. Dakle, to što se sve ovo dešava u svetu samo treba da nas učini radosnima, jer je Hristov dolazak blizu. Veliko hvala. Pre nego što krenemo ka otvorenim pitanjima, da li mogu da te zamolim da molitvom ovaj deo završiš? Izvoli, Tomislav. Evo, ne znam da li je to na mojoj strani, malo imam problema sa vezom. Nadam se da me čujete, da nije isprekidano. Samo se zamrzlo u jednom trenutku slika, ali išlo je kontinualno. Dobro, to je važno. Evo, ja ću se pomoliti u ime svih nas. Oče nebeski, hvala ti na prilici da možemo da proučavamo tvoju reč i da možemo da proučavamo ovaj svet u kome živimo i da objektivno na principima razuma možemo da shvatimo kuda svet ide i šta se nalazi, dakle, iza onoga što je očigledno, da možemo da se čvrsto verom uhvatimo za tvoje obećanja i da čekamo tvoje spasenje. U ime Hrista se molimo. Amin.